Koliko ima klubova kod nas? Imamo 20. Održali iz Trinita, 65 manifestacije, načinja vam manifestog evropskog i svetskog karaktera u našoj zemlji. Ministarstvo sporta na velikoj pomoći i na promociji. Znači to su amater kategorija, Novajs, Ego. Puno je to već šupilo sa našim reprezentativcima i dalje možete da ga šta je ovo? Ali je taj ovo, da je to disciplina. Karjakin je koji je bio pravi za želje, da je za i su Sad pokušavate da mi skinete ovaj osnik, nećete uspeti, okrećem se stvarno novom ciklusu i šta da kažem, ono što se desilo tamo stvarno, nemam reči, mislim, i dan danas, evo, uopšte ne razmišljam o tome, jednostavno, bilo je kako je bilo, jedan je život, idemo dalje, daću sve od sebe, eto, za naredni ciklus i za naredne olimpijske igre. I ovaj, to je to. Pa iskreno, ovaj period koji je bio pre Rija, je bio skroz dobar period i dobro smo radili, tako da taj rezultat bi bio sasvim okej, da je bio nekih drugačijih uslova vremenskih, tako da ne moram da se brinem, samo nastavljam da radim tim istim tempom i ja se nadam da će biti sve okej. Pa dobro, meni je uvek super da na bilo koje mesto možemo da se družimo malo, da se vidimo svi ovako zajedno, tako da meni je drago malo da podelimo eto, neka dešavanja koja nismo uspeli ovako, jer smo svi na nekim različitim mestima. Tako da, super je. Pa ja nadam se da se nisam mnogo promenio, malo sam opušteniji zato što znam da ovo je posle olimpijska godina, malo ćemo uzeti, ne mogu kažem odmora, ali manje treniramo nego za olimpijadu, jednostavno treba nam malo da se akumulira volja da bi imali za Tokio i za onu sledeću olimpijadu, jer sigurno da planiram još toliko da se takmičim. Život mi se nije promenio mnogo, možda sad imam malo tih nekih više obaveza, raznoraznih promocija i tako dalje, ali uskoro se to sve stišava, tako da na kraju ćemo nastaviti da radimo kao što smo radili do sada. Pa ja sam najviše zbog našeg sporta i dobro naravno i zbog sebe, ali jako mi je drago što je naš sport konačno došao na to mesto da mi imamo olimpijsku medalju i da dobije taj neki značaj koji zaslužuje, s obzirom da su svi naši sportisti jako vredni, da smo po meni pravi primer sportista i da već 2-3 godine unazad imamo medalje na svetskim i evropskim prvenstvima, a dugo nismo imali na olimpijadi i sada eto imamo i to u kompletu, tako da imamo sigurno jednu ponudu za decu, znači mogu doći u sport koji obećava. Pa jako mi je drago da upoznam bilo koje ljubitelje sporta. Ja prvi, da nisam u sportu, sigurno ne bi toliko pratio sport, a jako sam oduševljen da vidim ljude koji to prate i koji prati ove naše sportove koji nisu toliko popularni. Tako da prija mi da budem ovde danas.